Veliki džez orkestar Radio Televizije Srbije pod imenom Big Band postoji još od 1948. godine, kada je osnovan kao zabavni orkestar Radio Beograda. Odvajanjem gudačkog ansambla 1954. godine započeo je rad kao džez orkestar kakvim ga danas poznajemo. Dugi niz godina orkestar su predvodili eminentni dirigenti, kompozitori i aranžeri Mladen Bobi Guteša, Vojislav Bubiša Simić, Zvonimir Skerl, Milivoje Mića Marković, Duško Gojković i Stjepko Gut. A danas ime rukovodi trombonista, kompozitor i aranžer Ivan Ilić. Skromni i veliki umetnik tokom koncerta u Šidu predstavio je sve članove orkestra izuzev sebe. A mi smo ga pitali kakav je osjećaj nastupati i svirati u maloj sredini. Mi se trudimo da zaista ne pravimo tu razliku, nama je svaka publika podjednako važna. Da li smo u Šidu ili Beogradu ili u Carnegie Hallu, gde god nas pozovu, mi sa istim žarom, istim srcem radimo ono što najbolje radimo, sviramo muziku i mislim da je to ono što je publika večeras i osetila ovde, zaista jedno divno muzičko događanje se desilo. Kako je izbor pao na Beatles-e? Pa ovako, pošto je ovo prvi put da dolazimo u Šid, mi smo napravili taj izbor zbog toga što smatramo da je ta muzika dovoljno opšte poznata, a da smo opet kroz jedan džez izraz dali nešto novo, neku novu vrednost koja će možda probuditi neke mlade generacije, podsjetiti starije generacije i nekih starih vremena džeza i vremena Beatlesa i njihove mladosti, a opet i možda neke mlade generacije kroz neku popularnu muziku privoleti da slušaju džez. Big Band RTS-a izveo je to veče najveće hitove legendarnih Beatlesa, aranžirane za veliki džez orkestar poput pesama Michelle, Obladi, Oblada i Yesterday. Poseban doživljaj za šidsku publiku svakako je bio i osjećaj da u ovom velikom i poznatom orkestru svira i jedan naš sugrađanin, mladi bubnjar Miloš Grbatinić. Jeste poseban i osjećaj, pogotovo što sam iz Šida i što imali smo priliku da sviramo u mom rodnom gradu i stvarno mi je čast i privilegija da se ovo desilo, jer i nije česta prilika, tako da osjećaj je divan u svakom slučaju, da, tremu. Naravno, imam kao pred svaki nastup, mislim, normalno je, ali pozitivno. Pozitivno, normalno, baš zbog toga što su došli ljudi koji su mi bitni. Poznati hitovi čuvenog liverpoolskog sastava kroz džez obradu i muziciranje big benda doneli su Šiđanima sasvim nov doživljaj pop-rock muzike na jedan potpuno drugačiji način. A evo da čujete i njihove utiske o koncertu. Ovaj koncert, ovo je nešto što, ja mislim, ostaje u večnom sećanju. Posle svih koji su bili koncerti, koje kakvih sumnjivih kvaliteta, ovo je zaista nešto što je našem malom gradu dokazao i pokazao da ima ljudi koji cene dobru muziku. A ovo je zaista splet bio fantastične muzike, izvođači su bili fenomenalni i stvarno emocije su toliko uzburkane da stvarno ne znam. Ono što je posebno večeras meni ovako snažan utisak ostavilo je da čekam da idem kući da nešto napišem na tu temu, a to je ovaj naš sugrađanin Miloš Grbatinić, koga ja znam kao dečkića plavušana od par godina, koji je štapićima lupao po šerpama, loncima i želeo da bude bubnjar. Kad sam njegovu majku pitala gde je nastavio školovanje, kaže hoće da bude bubnjar i ništa drugo, pa više onako kao šta će svet reći u ovoj našoj maloj sredini. I ja sam pola večeri razmišljala o toj njihovoj podršci koju je Miloš dobio i razmišljala sam o tome kako je lepo kad se snovi ostvare.